Pa šta ti je rakija, brate? Šta ti je rakija? Rakija ti je prepečeni izmet. I piju. Sam bio, sećam se kad gostujem tako na nekim televizijama, dođu neki lekari. Znači sad pričam na kojim televizijama i koji lekari. I sad ovaj domaćin tu, iz te televizije, pitate lekara, ko šta ćeš da popiješ? Kao šta ćeš da popijete? Pa kao ako ima neka viljamovka, ako ima neka rakija. Ja nisam vidio da je neko rekao daj mi vodu, daj mi limunadu, ceđenu pomoranđu. Znači, ti gosti koji su lekari, ugledni, poznati, neću sad da ne spominjem imena, većina njih puši cigare. Znači, šta je, on naručuje rakiju. Šta je rakija? To ti je prepečen izmet. Uzmeš burek koji simulira debelo crevo, staviš da se usmrdi šljiva, božji plod, i kad se to dobro usmrdi, znači ono štipa za oči, onda ga staviš u kazan i to je prepečen izmet. I onda se upakuje u lepu bocu. Razumeš? I sad ti piješ prepečen izmet, ono te kida, vrate, ovde grlo, ono se usta, ono odvratno. I sad ti da ne bi ispao, da ti se ne bi smejali ovi buzdovani, moraš da gasiš kiselom vodom i kao dobra, ljuta dobra. Znači ti da dođeš u Knez Mihajlovu ili u Tkalčićevu u Zagreb, ili tamo na Stradun u Dubrovniku i da prodaješ izme, da prodaješ govna, da izvinu gledalci, ljudi će kupuju, brate. To što se prodaje, to što se reklame, ljudi kupuju. Kaj priče, znaš, to ti je svet u kojem mi živimo. Satanizovani svet.